Gde ste bre? Ćao Anđela, ćao. Opet ja. Pusti neku muziku malo da ide u pozadini. Gde ste ljudi? Ćao, ćao, ćao. Gled, filter je uključen. Ovo je strava. Viš što samo lepo. Da li me čujete dobro? Zdravo, zdravo, zdravo Nina. Ćao, gde si Vasilije? Ćao. A pazi što kad trepćeš izlaze ove konfete još više, vidio? Uje, vrh. Gde si Srđane? Ćao sam. Tu je Dori, tu je, sad ću da je donesem, samo da vidim da je, nema tamo iz. Bac! Boli tebe ovo. Šta radite ljudi? Ste živi? Zdravo, zdravo. Da, sad ću pun filtera da bude. Čekaj, ovdje ima nešto. Ima još da stavim. Vidi ovo. Sad sam ljubavan. Gledaj ovo. Ekstra. Mnogo lepše izgledam ovako. Ćao, čao. Isključit ćemo sad da... ovo je najbolje, gledaj. Koji si DJ? Wow. Čekaj, gde su te uši, ne znam, ima... Pazi ovo. Ovo je način. Vrh. Sjajno, čekaj, ima još gorih. Ima nekako što me uvećava glavu, to bi bilo baš dobro. Rumunski cigan, da, bukvalno. Evo ovako sa ovim ljubavnim, to mi je. Baš mi ide ovako uz karakter. Ček. Znate one Instagram ribe što ovako, što stalno imaju znaš, pa se slikaju kao. Evo ovako. Jo, bože me sad čujem. Evo, ko dobro da budem. Cijelo ovu glavu, da vidi kako se mrda, gledaj. Pakao. Ne, ozbiljan je ovo stream, jako. Tako da sad samo ozbiljno, evo ovako. Šta radite ljudi, ste dobro? Ćao svima, ćao. Ćao. Zdravo. Pazi, nećemo sad ono ko prošli put, mislim u suštini mi hoćemo i nećemo, sad će nam se joinuje jedan naš dragi drugar kolega. Ćemo samo malo ovako da popričamo, čisto da vidimo jeste živi, jeste dobri, zdravo svima što se... Zdravo miljane. Tako, malo ćemo da izblejimo čisto ono popodne, znam da vam je već preseo karantin i svima nama jeste, tako da... Evo, spremam marinadu za prema, jeste. Sad će Dora. Tako da, sad ćemo da probamo da uključimo još nekog, samo je pitanje kako se to radi, ja ne znam. Jao, vidiš što sam... Jao. Prelepo. Nema šanse ovo da se snađem sad ovdje. Glepe, probaj da se ubaciš. Ću onda isključimo ove filtere. Da ne budemo baš... Ojo. Koliko ih ima, vrate, mili. Evo ga, sad je bez, super. Se pridruži jedan divan momak. Samo da se pokrene. Ćao. Vidi ovog. Ćao Filipe. Dobro jutro svete. Gde si Filipe, koliko si lep. Za sve ove koji ne znaju, ovo je naš drugar Filip Fischer, poznati beogradski producent. I mislim nije beograđanin uopšte naravno koji svi ostali, ali kako se zove, vrlo je poznat, pravi jednu finu, lepu, laganiju muziku, a ne ovo rendanje ko mi. I on će s nama ovako malo danas da priča o nekim divnim stvarima. Evo vidite gde on živi, vidite šta radi.
A jo, šta je to, Filipe? Spremamo 1. maj na terasi. A jo, pa to će bude super. Ti barem imaš terasu, ja nemam ništa. Nemam kome doći. Filipe, kako provodiš ti karantin? Reci nama, šta radiš, šta ima novo? Pa evo, bio sam do prodavnice, kupio sam svoju posljednju opremu koja mi je bila potrebna za moju produkciju. Znači, to je gorenje 2300. To će da prži ovo leto sa moje terase ukoliko ova korona ne prođe. Aha. Samo da znate, Filip je pre neki dan radio live act sa svog krova svoje zgrade i to je na dasci za peglu. Da, to je posljednji model daska za peglanje. To mislim preporučujem svim DJ-ima da nabave što pre. Naravno, vidi se. Pa znate kako... Bolje nego bilo koji gramofon koji možete kupiti na tržištu. Apsolutno, može da se, znate šta je fora, mislim, vi kad ne možete da se snađete gde će držati svoju opremu, možete staviti peglu za peglanje, odnosno da, za peglanje, tako da. Pa dobro, lepo. Filipe, znaš šta imamo pitanje ovako za tebe, random pitanje, pošto često dobijamo ta pitanja u vezi sa koronom i kako će ovo da se završi, šta će da bude, šta je tvoje stručno mišljenje ovako sa clubbing strane, koliko će ovo još da traje, da će festivali da se vrate, kad će se vratiti festivali, kad će provode klubovi. Ozbiljni ili sa zezom? Pa polu-ozbiljni, polu-zezanje. Možda ubaciš poneko tvoju lošu foru što umeš i to je to, znaš, tako čisto da... Pa ajde ovako polu-ozbiljno, pa mislim da neće biti festivala. Baš mislim da je to prevelika odgovornost na organizacijama i da mislim da se niko neće zezati sa tim, prosto da je to nešto što je baš onako rizično, pritom zato što možeš dobiješ puno, ja sam vlasnik kafića i kada se to sve počelo dešavati, bilo je u fazonu, a zašto ti radiš, a vidiš da je napolju korona? Puno negativnih nekih feedbackova je stizalo u fazonu, nemojte da radite, baš ste bezobrazni prema čovečanstvu ako radite, a sa druge strane si u fazonu, brate, ovo je jedino što ja radim, znaš, kao... Svi smo bili u nekom strahu, mislim da će ovaj strah da traje mnogo duže, sigurno narednih godinu dana, da se ljudi neće pojavljivati tako lako na festivalima u velikim gužbama i to, šta znam, a? Ti misliš da će da možda se to promeni vremenom obzirom da mi svima preselo ovo i vidim da ljudi svi pitaju šta će da bude, kad će da krene. Mislim da više nikom nije ni toliko briga uopšte za koronu i da je svima svi da čekaju pa makar se zarazili. Šta misliš, da će to da utiče na klubove, da će to da utiče recimo na sad tipa festivale, ali ne odmah nego tipa u augustu, da će moći da se održi do augusta? Evo recimo Fresh Wave i dalje postavlja, Fresh Wave festival u Banja Luci i dalje postavlja svoje, kako bi rekao, ceo line-up je dalje tu, Artbat dolazi, Sven Fett dolazi. Pa šta znam, mislim, evo prvo ću ovako da pričam na mute, pošto Ranča tek ne voli kada mi pričamo na glas, znači evo ovako, samo ću da otvaram usta ovako. Pa tako ko i on, otvara, ali ništa izlazi. Ne, Ranča će da uđe, sad je bacio poru, znaš, i onda će da ode, onda tako, baci support na 5 sekundi, kao evo tu sam i onda ode. Kao bro, it's a good demo, kao, znaš. Da. Kao feedback, kao Richie Houghton downloaded your song, znaš, Yes, i onda otiš. Evo pozdrav za Crnu Goru. Evo kaže Miljan da je Perutana i dalje ništa nije otkazano. Pa, znaš, vidiš ni Exit nije otkazan isto, znaš, ništa od toga nije zato što ne smeju, znaš. Evo vidiš, na primjer, šta se dešava i sa vlašću, svake ono što baš smo pričali sa Lošmijem danas, svake 2 nedelje produžavaju za još 2 nedelje. Zamisli sad da kažeš svima da je otkazano sve u narednih 2-3 meseca, svi se poubijali. Ja prvi bi bio u depri, već i jesam, tako da, znaš, ne vrem da bi otkazano. Da samo kupuju vreme i da, znaš, prosto, opet se vraća velika je odluka da sad ti kažeš, ja ću da radim i onda kao ljudi su pozvano, a dobro, ali ja neću da kupujem karte za tvoj festival jer nisam siguran u to što ti govoriš, mislim, znaš. Jeste. A druga stvar su DJ-evi izvođači, Srbija ima puno super izvođača, osim Ranča Teka, na primjer. No, pa je užasan lik. Da, baš ne treba da pušta muziku više. Ali, ko će, na primjer, sad kao, evo, ja sam sad neka zvezdica, na primjer, Carl Cox, i ja sad treba kao da dođem da puštam muziku
na festival na koji će da se zove mnogo manji broj ljudi nego inače. Pa da. Šta ja dobijam sa tim što sam došao, možda ću da dobijem i opet negativno, kao, zašto ti puštaš muziku i ipak dovodiš sebe u neku nezgodnu situaciju. Baš je neko zeznuto za sve to. Neko mi je rekao da, sad ne znam koga sam to čuo, da postoji mogućnost da će Half da radi preko leta tipa ili bilo koji klub do 300 ljudi. Sad, da sam možda s tobom priču, to ne znam. Mislim da sam čuo do 300 kvadrata, a ne do 300 ljudi. Aha, pa dobro. Ali juče sam pročitao, kaže, kafići će moći da rade jedan gost na svaka 2,5 metra. Znači, ja i ti izađemo u kafić i onda se dovikujemo, ti sedneš lepo tamo, ja ovde. Pa dobro, tako inače radimo, mislim i u klubovima su tako, ti ideš na jednu stranu, ja na drugu i onda, ćao Filipe, šta ima, kako je bilo, znaš, i dobacujemo se tamo ko jadnici, baš. To nama ništa neće biti jednim drugim ljudima, ne znam kako će to da prolazi, ali dobro, lepo. Šta misliš o live-ovima, da se ljudi prezasitili, tipa, na primjer, evo, ko i ti ja što radimo, svaki dan neki live i tako dalje, pa gledamo, eto, da ne bude baš da vrtimo muziku non stop, nego eto, čisto da malo ljudi izbleje, otko znam, popiju kafu, ko što mi, jel te, pijemo kafu, i da eventualno, ko, nemam pojma, ko možda hoće neki savjet ili nešto od ovih mlađenih DJ-eva i tako dalje, pa može eventualno popričati sa nama i tako. Šta ti misliš o svemu tome, da će to da se taj trend da se zadrži na narednih, eto, par meseci? Tipa kad se vrati sve u normalu, to znacima navoda. Pa mislim da su ljudi samo eto kao skontali da postoji taj neki digitalni svet koji je isto dovoljno vrlo važan za celu scenu, da nije samo odlaženje u klubove i to, ali i da dosta izvođača je pogođeno svim ovom situacijom. Sad, šta znam, mislim, bilo je interesantnih live-ova, baš sam video par nekih interesantnih stvari i ljudi su baš kreativni na razne načine. Tipa onaj moj profil, tako što je bilo profil. Dora je dobila profil zbog tvojih live-ova, mislim da je to vrlo jedno... Da, moja mačka, inače, tko ne zna, je dobila profil i napušava me redovno preko tog profila i baš sam onako u ljubavi, evo sad ću da je donesem, budete na vezi. Rančo, ajde, uključi se, Rančo, ajde ako smeš, ajde Rančo. Zdravo. Bukvalno mrzim svoj život, Mrzim svet oko sebe, a prede, znaš koliko prede? Kako prede? Močak, gde si Močak? Da, ja znam da svi vi dolazite samo zbog nje, i ja bi samo... Da... Dora je buduća... Kako prolazi ovaj karantin život? Je li srećna što si je više u kući ili nije toliko srećna? Znači, hoće, ja mislim, ja kontam da vidi. Ja kontam da hoće da me zadavi koliko sam u kući. Ne voli me mnogo. Jer nije navikla toliko da budem u kući. I nije uopšte, mačke su nekako onako vrlo asocijalno društvo. Ona mazi se kad ona hoće. Mislim, mazi se ona stalno, ali ja generalno gledam one fore na netu kao u fazonu, kao ti si dalje tu, kao što si dalje tu, šta radiš to, znaš, a psi jedva čekaju da se vratiš i da budeš tu, tako da... Pogledaj kako me gledaj, kao šta radiš, molim? Koliko ima godine, Dora? Ona ima 3. 3 godine? Ovo je već velika velika, 3 godine, da. U ljudskim godinama ja mislim da je to negde 12 ili tako nešto, velike tako ide. Tako da, a inače Dora je ono kroz što sam, da, izgleda kao što ne desne, bukvalno. Nikad nije srećna, kako može da bude srećna pored Miloša? Pa ko da bude srećan pored meni, to što kažeš naravno, znaš, ali ona je, njena faca je generalno, gleda koji gore se dešava, jeste. Njena faca je generalno taka, inače najmaznija mačka na svetu, stvarno, ono, kako predi, šta ona radi i kako se mazi, stvarno je, jako, vidio, i taj bol, gledaj, i prede, da. Aj, puštaj muziku neku, nemoj da smaraš više. Da, ne, mačka, možda još malo mačka se radi. Znaš sam teli isto da te još pitam, pre nego što te oteram. Ali to neću te oteram, možda će malo duže da budeš tu. Šta je dlaka, majko ti je. To tebi dlaka pade s kose ili? Pa, uglavnom s kose, da. Viš?
juče sam radio neki kao, kako se zove, onaj Ask Me a Question i vidim u jednom momentu onako 70 mojih ovih, kako se zove, onih storija i samo moja ćelava glava. Samo prije. Da, brate, ubio si sa storijima. Užasan lik. Ja, brate, bi se blokirao, znači, momentalno. Imam još jedno pitanje za tebe, sad isto možda polu ozbiljno, ali mislim da više. Svaki put se zadesi neko da pita ili na private ili ovako generalno u vezi sa početničkim DJ-evima i kako kretati i kako se promovisati i tako dalje. Daj neku kratak savet za nove DJ-eve, baš u ovo vreme. Evo recimo ti, znaš, kako bi sad, recimo, ako bi te neko pitao u ovo vreme, posle svega ovoga, posle koroni, posle ove cele digitalnih kuda što se dešava i tako dalje, kako bi ti rekao recimo nekom DJ-u novom šta treba da radi da bi promovisao sebe? Da li da samo pravi muziku, na primjer, da li da snima 500 mikseva, da li da boostuje postove na Instagramu? Kako bi ti nekome dao neki lep savjet u vezi sa tim? Čekaj, pao mi je telefon, izvini. Pa nema pravog savjeta, prosto svako gradi svoju karijeru na neki svoj način. Evo, na primjer, kao što je ti gradiš sa ovim live streamovima, neko više voli da gradi svoju karijeru kroz produkciju, neko kroz DJing, neko kroz, šta ja znam, live streamove, ne znam, tako da svako treba da izabere možda svoj put koji mu najviše prija i da bude najbolji u tome, a? Pa, pazi, mislim, imaš 20 puteva, ali recimo, znaš, ti, na primjer, si sad početnički DJ, ti ne bi znao šta treba da radiš, znaš. Kako ti da kreneš da radiš? Definitivno bih gledao možda kao šta neko drugi radi i pokušao to i da vidim da li to meni prija, da li to prija, ne znam, ljudima koji mene prate i onda bi tako istraživao. Recimo, na primjer, ti sad da li bi snimao, da li bi recimo dođe ti neki mladi DJ i ti mu kažeš kao u fazonu, ne znam, snimaj mikseve i to promoviš iz sebe. A brate, svaki drugi snima miks i svaki promoviš iz sebe. Kako taj neki može da se probije u moru drugih DJ-eva? Koji svaki drugi ima kontroler, svaki drugi može nabavi sad playere, svaki drugi može nešto da uradi, svaki može da ima mačku. Tako da... Mislim da se najviše danas ceni, a to sam primetio kod mlađih DJ-eva, a to je taj neki organic reach ljudi. Da što bolje stvore krug oko sebe, ljudi koji će da ih na neki način promovišu u fazonu, da li sa nekim šerovanjem storija, da li sa šerovanje njihovih novog miksera. Ako to sve sam radiš, mnogo teži put, znaš. Mislim da je super da naprave tu neku mali krug oko sebe i da prvo... Oko ekipe koje prati, da. Kao na primjer što se dešava sa onim, ne znam da ste primetili, evo i svi vi ostali, postoje par organizacija u Beogradu, uopšte u Srbiji, koji su prilike neka poluzatvorena ekipa koja pravi vrlo dobre žurke, na primjer tako i Time Code između ostalo, pa Secrets i tako dalje, i na kraju se to ispalo neka super fora. Na primjer, Secrets pravi žurke za selektovanu ekipu po Beogradu, za sad verovatno će i dalje da dođe, i dovode super ljude i super su neke onako tajne lokacije i tako dalje. Da li, na primjer, recimo, mladi DJ-i mogu da se ubace u tako neke varijante da tu ide promocija? Pa naravno, to i jeste cilj, da se malo proširi taj krug DJ-eva, da nije jedno te isto. Mislim da, znaš, verovatno mlađi DJ-i misle kao jako je teško upasti u tu neku ekipu, zato što da li ne blejim ili nisam iz tog grada, kao što Ranča Tech, na primjer, nikad neće da pušta u Beogradu. Hvala Bogu, to iz Vlasotince. Čuo sam da je zaradio Vlasotince, sad kaže novo žarište u Vlasotincu, ja rekao gotovo, vratio se tamo, znači Ranča Tech krenuo je da rasipa klice. Evo sad sam baš počeo jedan komentar, kaže kontent da će kvalitet isplivati kad tad. Pa to je sigurno, znaš, sad samo mnogi smatraju DJing iz dva ugla po meni. Jedan je, ja želim da budem popularan, ja želim da budem dobar u ovome i da mi ovo bude neka vrsta strasti, hobije ili ljubavi. Zato taj kvalitet, neko ima kvalitet, ali nema, na primjer, konstantu, da svojim kvalitetom, iako ne dobija odmah feedback nazad, dobit će ga možda tek za 3 godine, ali treba izdržati 3 godine, znaš ono? Biti kvalitetan, boriti se sa nekim egom, ja ovo bolje radim, ali ne dobijam tu pažnju,
To se bore svi ljudi na celom svetu, svi muzičari, glumci sa tim stvarima. Ja sam bolji, ali ne dobijem tu pravu pažnju. To. A ima neki boljih, mislim, a generalno umeju da ispromovišu sebe, ne umeju da ispromovišu uopšte svoju muziku. Evo, na primjer, imamo pitanje, kaže, da li se držati jednog žarna ili više, kao house, tech house, techno. Evo, mogu ja ovo isto da dam mišljenje, možeš i ti. Ja sam za tu varijantu da DJ treba da vrti ono što mu najviše prija. Znači, ja generalno jako volim tech house. Evo, zna Filip, zajedno smo vrteli gomilu tech house-a i, eto, i progresive neke. Nije nešto što bi vrteo konstantno, ali mi jako prija posle 5 do 10 gigova, recimo, da totalno promenim žarn i da izvrtim jedan tako set, ili back to back sa njim, ili tako sa nekim varijantom. Ali vrtite uvek ono što vama prija najviše. Znači, ako vam se vrti house, a i techno i tech house, evo, na primjer, gledajte primjer ovog Koju. On mi je dobar primjer nekog internacionalnog DJ-a koji vrti sve živo. Njegov label Soare izdaje sve, znači oni su prošli od deep house-a do tech house-a, do tehna, do hard tehna koji sad rade, do nekog acida, do ludila. Znači on radi lik, šta mu se radi u tom momentu, isto i vi tako. Ali pazi, sad na primjer tu ću da te prekinem, to je vrlo je teško raditi to ako si na početku ili to raditi ako si Koju, razumiješ? Jeste. Kada si ti na početku, želiš da napraviš da si deo nečega, na primjer, ja sad sam progresivac, ti si tehno. I ja i ti nikad nećemo moći da vrtimo back to back. Ali će se desiti kada je ekipa došla koja se sviđa tech house i ja i ti ćemo tu da se pogodimo kao na primjer u Ben Akivi. Da ljudi vole tamo da džuskaju, da bude pumpy, ne vole previše melodično, ne vole previše hard. Ali na primjer ti i ja u halfu nikad ne bi mogli da zavrtimo back to back. U takvom klubu želim da se promovišem u progresiv, melodik, a ti u takvom klubu i ljudi od tebe očekuju da to bude tehno. Ali će u četvrtak doći u Ben Akibu i bit će u fazonu, ma slušam šta god, brate, ovde sam došao i zbog ekipe, ne toliko zbog DJ-a, došao sam jer je intimnija atmosfera, ali ako se pojavimo u hangaru i ti se pojaviš u hangaru, neće niko biti u fazonu, brate, šta ovaj lik vrti, ono... To znači u suštini da, na primjer, ako ti trebaš tek da budeš izgrađeno ime, pa onda možeš da radiš sve žarnove. To hoćeš u prilike da kažeš tako. Pa, u prilike, da. Da bi mogao da vrti svugde. Kao Koju, eto što. Kao Koju što smo naveli, je tako? Pa, u prilike, da. Znaš, jer on sad je u tome, on je došao u toga, evo kaže Ranča da ima para Koju, jeste, istina, mislim, naravno, znaš, njemu se sad može, znaš, ali ja sam isto u fazonu da se skoncentriše, svi mladi novi DJ-evi u suštini da se kako da kažem već, da se pronađu u jednoj vrsti muzike koje najviše vole, ali opet, ako im se vrti i ostalo, nek vrte, samo mora jako pažljivo da se radi. Znaš, to si ti rekao za half, ti ne možeš da vrtiš, ti ne bi mogao da izvrtiš tamo techno set i bi se promovisao više kao neki progresivac. Tako da... Znaš kao, ja to uvijek volim da uporedim muziku sa drugim nekim branšama. Da li Will Smith može da bude komičar? Da. Razumeš? Može da bude komičar ako je on ubica mekog srca i onda on tu kao malo komičan, ono. Sylvester Stallone, brate, ne može da bude Jim Carrey. Jeste, ne može nikada dobije tu ulogu, razumeš? Prosto taj neki najviši sloj DJ-eva koji trenutno znamo, a to su na primjer Richie Hawtin, Carl Cox, možemo da ih nabrojimo, Solomon, možemo da se složimo da oni mogu da rade šta god hoće, znači. A ti kao manji od njih moraš da radiš 13 puta više, a dobit ćeš 50 puta manje nego oni. Jeste, i opet je dosta marketinga u tome. I to je jako bitno, znači ako želiš da isplivaš tamo negde, da te prvo čuje jedna ekipa, pa onda malo veća, jeste bitan marketing, ali opet organik. Džabe meni 1000 lajkova na Instagramu ako nemam 100 ljudi na žurci. Tačno. Jer ja kao vlasnik kluba prvo ću da te pitam, ok, koju muziku puštaš, kakvu žurku mogu da očekujem i kakav ću feedback posle žurke da dobijem. Da li ću ja posle žurke da budem u fazonu, svaka ti čast što si njega imao kao DJ-a, ili će biti u fazonu, pa, neće niko doći zato što taj DJ možda je fake ili ne znam ja šta. Puno stvari ima. Puno faktora što mora da se poklopi,
samo mi reci ovako isto, koliko tvoj label ima uticaj na tvoju muziku, odnosno na tvoju DJ karijeru? Kod nas. Kod nas? Pa, Kod nas, znači isključivo kod nas. Ako mnogi vjerojatno ne znaju, znači imam label već 6 godina sa Jelly for the Baby, zove se D-Pur, kao kada tvoja mačka prede, znači Pur, RR. Naravno, pa sve je po moj mačka. I, na primjer, to ću ovako da kažem, znači, ja sam bio ovdje, label koji sam napravio bio je ovdje, naravno. Label je u jednom momentu 2015. godine bukvalno bio jači od mene, zahvaljujući drugim artistima, ne zbog mene i Jelly, nego drugim artistima koji su izdavali kod nas, poput Hrač, DSR, Sava, Sasu, svi ti neki deep house producenti koji su danas na All Day I Dream, koji su danas na Anjuna Deep, ma ne znam više gde. I sad je taj label negde ovde, izgledao sebe kao jedan žanr, a ja sam izašao iz tog žanra. Zato što Srbija nije mogla da, u to vreme, pre 3-4 godine, nije slušala Deep House. Da. I onda dođem u istu situaciju da, na primjer, ja radim tu muziku 5 godina, dovodio sam ne znam sve koje DJ-eve iz Deep House scene, kao poput Brosa sa All Day I Dream, a onda će doći jednog januara Roy Rosenfeld i bit će full house na Deep House. Da, mi smo bili na toj žurci. Kako se ovo desilo? Šta se desilo? Otkud sad ljudi slušaju Roya? Odakle ljudi idu sa dance arene na No Sleep Stage da slušaju All Day I Dream? To je samo zato što su oni brand mnogo veći, a ti si mnogo više trudiš, ono. Pogledam ono, tako da mislim da moj label je mnogo bolji, na primjer u Brazilu, Argentini, gde je taj deep house neki melodični izvorni zvuk, nego kod nas u Evropi, to je prosto tako. Pogotovo u Srbiji, što je ono tehno kod nas mainstream, mislim, generalno stvarno jeste, svi slušaju tehno. I evo, što pita Ray ministar, kaže, Ameri Lens komercijala mainstream ili ona je mainstream. Ona, mislim, u stvari, znaš, ona je produkt jako dobrog marketinškog ulaganja. Tako je. I to se zna, svidi, to ništa nije tajna i to nije nikakav hejt. I to se, ona prosto, ljudi su prepoznali da ona može da bude, to je njen dečko je prepoznao, Farago, je prepoznao da može da bude ona jako dobar produkt. Ona je sjajan DJ, ja nju jako gotivim, ona fenomenalno vrti, njen vibe, njena... Čekaj, ajde sad da se posvađamo. Šta ona sjajno vrti? Šta ona to sjajno vrti? Šta je to što bi ti rekao da je ona sjajno vrti? Da li ona bira muziku? Da li ona sedi i kod kuće traži muziku? Ili joj to svi rade neki njeni menadžeri, booking menadžeri, gomila nekih promotera koje šalje muziku? Ili su to samo očekivanje nekih ljudi? Šta je ona, u čemu je ona toliko sjajna ako je produkt nekog proizvoda u fazonu, ajde ti budi dobar DJ, ja imam bookinge, mene više niko neće da plaća, ali tebe će da plaća. Evo što kaže Jelly, evo ga Jelly, puno pozdrava za naše Jelly-a Smirijeva. Samirio, kako se zove, jeste, mislim, upravo si, pazi, ja smatram za nju da je ona dobar DJ, zato što ne bi ona stvarno bila tu, bez obzira na sve taj marketing, da nije tako dobar DJ. Ima dobar vibe, dobro vrti muziku sad. Ko je bira muziku, ne znam. Da li ona sad sama bira, to ne znam i tako dalje, ali ono što znam, što se meni ne sviđa u celoj toj priči je što u stvari, na primjer, ti bi sad to mogao da uradiš, da imamo recimo 100.000 evra i ja bi sad mogao da uložim u tebe i da stavim i ti bi bio svetski DJ bez ikakvih problema. Znači, faktički, kogod ume malo da vrti, to je moje mišljenje. Priča se o Amelie Lens. Pa da, ali kogod ume malo da vrti i kogod je može da proda karte, ako uložiš dovoljno para u marketing, bit će svetski DJ, znaš. Tako da, evo, pazi, čak i u ranču da uložimo pare sad. Ali da li to može se desiti u Srbiji ili možda se desi samo u nekoj evropskoj metropoli kao što je odakle ona iz Belgije? To je dobro pitanje. To je dobro pitanje i to ne znam. I mislim da ne može u Srbiji, zato što mi smo i dalje malo rupa nasvirali tamo i dalje ćemo uvijek da budemo zemlje za tezgaranje svih svetskih DJ-eva i tako dalje. Moraš da si Belgija, Holandija, Nemačka, Engleska, zavisnosti od žara. Tako je. Znaš, tako da ja mislim da je ono po tom pitanju, tako da ako bi ti mogao recimo da imaš, evo gledaj ovako pitanje, sad da imaš 100.000 evra, da li bi uložio sve u muziku? Sve bi uložio. Ili bi kupio stan? Ne, prvo bi uložio u biznis i to u muziku.
Šta? Uh, Evo što kaže, opet je priča o novcu. Pa, mislim, pazi, ono što morate da znate, evo, kad već pričamo baš o tako kao o ozbiljnim temama, u muzici, kada dođe se do nekog svetske slave ili uopšte neke slave preko, sve je biznis. Sve je biznis. Evo, što kaže, Jelen naravno 2 nedelje su ključ. Pa jeste, da. Pa, sve je biznis, sve. Uložio bi da bi studio izgleda ekstra, a da mi Ranča tek radi mastering. To bi uložio. Znači, da Ranča radi ghosting. Da ja imam da slikam svoj studio, a i tamo ovako pi, i onda dođe Ranča i kaže, u Fisher, ovdje kik malo zabiješ, ovaj kik, ovdje ti high end, malo visok, sad će to ti skinem, i on ti napravi produkciju, razumeš? Pa to je razve, jedino što to ume da skine. Da. U to dao bi Ranči 50.000 €. Dao bi Ranči 50 dinara, nije da zaslužuje više. Sjajno. Pa lepo, hvala ti Filipe, baš si onako lep insight uradio, kako se zove, nisam očekivao da će ti biti ovako rečit, iskreno ja sam došao ovde da ti izblamiram i to sve, ali vi ti super. Evo ga i moj kum, dajmo. Mirjevo treba, brate Mirjevo, jeste, želim. Super trakice, da. Znate, Ranča kad ti ocenjuje traku, kaže ti za sve njemu ne radi. Su 100.000 ne radi. Super, Filip. Čekaj, evo šta kaže. Ko je Kaj Tracid? Ja ne znam ko su ti. Ne znam ni ja. Ne, pojem. Ministre, molim te neka lakša pitanja, nemoj to jebe. Da, mislim, nismo krizni štab. Mi smo jadni, Filipe, znaš šta ću da uradim? Ja ću da pustim našu novu traku ljudima da čuje kako je jadno. Ajde, baš me zanima šta ljudi misle o kombinaciji melodičnog zvuka i tehno zvuka. Baš me zanima. Eto, pošto Filip i ja radimo zajedno traku, jedan novi pič ću da pravimo i pošto sam ja se kao ložim sad da ubacujem neke melodije u tehnu, mislim da je već sve normalno, ali nekako pokušavam da bude baš melodično i malo i trensi, jel te? To ste već vrlo primetili da radim. A kako se zove, on hoće da smiri traku. I onda smo baš onako u problemu. Ja sam duplo vodolija. Ti si duplo vodolija, da. Ja ne poznajem trends, ne mogu da komentarišem što ne poznajem. Ne znam i ne mogu da komentarišem. Sad ćemo da pustimo da ljudi crknu. Zvuk ti je užas. Jel jeste, a? Da ja ne znam koliko se čuje i da li se čuje, ako treba da se pomeri. Malo propija bas, smanji malo. Ekipa, ovo morate da kupite. Ne znam da li se vidi. Zove se iRig. Ćao, Sržane. Evo vi, Ranči se sviđa. Užasno se čuje, brate. Vujke, smanji malo. Može ovako. Probija bas. Da. Moramo da namestimo nekako taj live. Ima jedna fora preko live streama da se radi preko onog OBS-a, tako da ćemo možda sa time da radimo sledeći put. To moram da vidim kako se namešta to. Ovo je telefon, a ovo dobio signal iz miksete
ide znači činč i velika bananica i onda ti bukvalno dobiješ zvuk iz miksete u tvoj telefon i tvoja kamera snima zvuk koji dolazi iz miksete. Pa to ćemo onda sledeći put, može. Da, možda to smo bojica live, pa da, verovatno. Moguće, možda snimamo zajedno, jeste. Dobro, ništa, probamo svakako, pa, znaš, ako ne ide, bože moj. Pusti malo kasnije kad završimo live. Pa da, na kraju krajeva, da. Prošli put kad sam puštao, u suštini je bilo okej. Znaš, nije bilo problema, tako da... neki... Moguće. Pa lepo, dobro, Filipe, super. Jer imaš nešto ovako da još dodaš za kraj, za ljude, znaš, ono kao neko motivacijni govor, kao, držite se, brate! Znaš, kao, budite jaki, stay strong, znaš, ono bullshit, ono motivacijno što se uglavnom sad su opet čudirati. Ništa, hvala ti na uključenju, bilo je baš zanimljivo, izdržite, brate, vratit ćemo se jači. Jači nego ikad, brate. Podržite svoje omiljene artiste, DJ-eve, producente, kupujte njihovu muziku, to je 200 kinti, šerujte, napravite da ne padnu u zaborav, kao što sam rekao, kada je počelo sve ovo da ne postanu dizajneri, web dizajneri, fotografi i to, podržite vaše DJ-eve jer vratit će se uskoro, a mislim da će scena biti jača nego ikada. Dobra i loša strana u ovome je možda zato što se iskristalizovalo ko želi da bude DJ u svemu ovome, a kome je ovo bilo samo neki prelazni moment. Tako da, ništa, eto. Stay safe, guys. Stay safe, stay strong. Hvala ti, Filipe, što si se uključio, vrlo si zaista. Vidjet ćemo da te više nikad ne uključujemo ni na jedan live. Ajde, pusti traku dok sam tu, pusti traku kad izađem iz live. Ajde, pa ćemo da vidimo. Dosta će Ranca da hejtuje i to sve, ali... Šta si rekao? Doro, namigni mi ako želiš da te usvojim. Neće, ipak te voli. Eto, to. Hvala ti, Filipe, ajde, čujemo se. Budi dobar. Pa ljudi, eto, to je bio Filip Fisher i naš uključenje. Probat ćemo da pravimo neke ovakve varijante za buduće tipa, ali vidjet ću da sredim to što je on rekao preko muzike, pa da možemo da puštamo malo lako direktnije. Ima fora za stream i to stream preko laptopa i tako dalje, tako da tu ću gledati sledeći put da uradimo ovako čisto neformalno da se okupljamo. Da, jedno jako bitno pitanje. Predložite mislim da ima u questions ovde da se stavi, da se pita, predložite kako bi moglo da se zove ova Lošmijeva emisija gde bi imali tako neke uključivanje i recimo, ne znam, popodne sa Lošmijem ili Lošmija kvadrat ili ne znam, nešto tako. Šta god vam pade na pamet. Ne morate odmah, možete i posle da pišete Lošmija ili meni na Instagramu. Znači, bilo šta, što Bela Išpogora se ovde smestila, bilo šta što bi moglo da nekako asocira na ovu emisiju ili da date, da kumujete Lošmi live, evo recimo, znaš. Tako neke varijante. Stavite na questions tamo da, pošto se izgube u ovim komentarima ovde, znaš. Tako da, evo, ministar odobrava. Generalno, znači, treba nam ime, nešto što će asocira na dva Miloša, može i na jednog, može samo na Lošmija, može, ne znam, popodne, što kaže, popodne sa Leon Kiš i tako dalje. Znači, bilo šta. Da, mačka je čupa, evo je ovdje, čekaj. Sad je probam da pomerim malo ovo. Evo ga, Dora Bleč. Lagano popodne sa Leon Kiš, da, sa Leon, sa Lošmijem. Sa dva Lošmija. Ajde, sad ću pravo da pustim ovu traku, pa mi javite da li se čuje kako kaže. Valja! Loša. Ispa, te reći, nema veze. Pustit ćemo sledeći put, da.
Ne vredi, ne vredi, mislim da bi se, zato što ne može ovaj zvučnik ovde, tu je pored, teško da mogu da namestim, ono, prošli put sam nekako uspeo, ali sad već kažem, da bežiti. Super. Ništa ljudi, neću puno još da vas davim, pošto samo smo se kratko uključili, vidjet ćemo kako ćemo dalje da pravimo ovu koncept ove emisije, tako da za sad, kogod se seti, opet evo da ponovim, kogod se seti, neka pošalje primer, odnosno neka pošalje kako bi možda mogla se zove ova emisija koju ćemo da radimo na... Evo ga, vidiš, Ranča. Ranča i dalje tu, to je neverovatno. Trebao je, inače trebao je da se pojavi Edge, ali naravno kasni, kao i uvek, hvala Bogu. Tako da, verovatno neće da stigne na ovo, a evo, kaže Načo, ostaje mi da čuće se. Nema veze. Nije uopšte ni bitno. Red, ministar, kako misliš da je ovo prošlo? Treba još nešto da dodaš? Ajde neka nekog stvarno postavi pitanje, je li onaj question tamo, Mike? Da vidim kako to radi. Znaš, ima neka pitanja, ima ovako da se postavi kao question na poseban tab. Blage veze nema kako to ide. A za to vreme, dok se neko seti, ja ću pokažem ovu mačku. Ti bi tu nadrkanu facu. Rančo, će se uključiš? Ajde, ko će na live? Nek se javi. Rančo, ajde Rančo. Ajde, requestuj live, ajde. Nemoj da te ja pozovem, pošto ni ne znam kako se zove. Da, Dora ovako legne, inače uvek pored, evo vidite kako to izgleda. Legne pored zvučnika, odnosno pored gramofona i tu je, gledaj dok se vrti. Ajde, Rančo. Ajde, Rančo. Ajde, nemoj stava, Rančo. Čekaj, mora da namesti frizuru, on sad mora da se, znaš, on mora da stavi njegov lak za kosu, što inače stavlja i tako te neke gluposti. Mora da skloni gaće, mora da se obuče. Otišao je, pa da, pa naravno, eto, vidiš. Možda malo neprijatno. Eto, vidite, to vam je divlje. Kaže, Dora zna da skrečuje, pa boga mi, vrtela sam na gramofonu par puta. Kaže sam baš snimak za to, voli da se vrti. Tako da, moće da uči. Ovo je Vojno Novosađani, neste me. Vlasatinački disk ranger, jeste. Hvala, da, frizura, pa danas, evo, hvala što ste opet primetili da stavio sam extra strong gel i vrlo sam zadovoljan kako mi stoji, hvala što ste primetili, evo viš, samo Dori primećuju stvari, to je to. Ko je tu još od DJ-eva? Ajde vidim, nek se javi. Evo, Ranča je tu, ali neće, ispala standardno, koji uvek, ne da mu devojka. Jelly, jesi tu, Jelly? Ajde još jedan DJ da uleti i da završamo. Sve još 20 DJ-eva već ovako u streamu, svaki drugi DJ. Može. Ministar uvek ima dobra pitanja. Samo nema da pita neka pitanja koja mi ne znam da odgovorim. Jao, Ranč, usro si se. Čekaj da vidim. Rančo, ajde pošalji zahtev, ne znam kako to radi, majke. Čekaj, znam, stani. Evo, sad će gospodin Rančić da se ubaci.
Da, da. Evo, piše waiting for Rančatek. Samo da se našminka. Ajde, Rančo, stavio sam ti request. Metno sam ti request. Mićok. Ne znam skoro. Rančiću, prihvati zahtev. A da, a jebi ga, to je seljak iz Vlasotinca, šta radiš? Rančiću. Evo ga. Morate da razumete, signal je jako slab u Vlasotincu i onda treba to vremena da se joinuje. Stižu polako paketi, internet do njega. Gde si, Rančo? Si se obukao? Čekaj. Sve je bilo. Ćao, Rančo. Gde si, bre? Koliko krči, vrate. Ko krči? Ti krčiš? Krči sve, vrate. Sve ti krči, tvoj život ti krči. Evo, za ljude koji ne znaju, ovo je Rančatek. Ovo je naš poznati, nepoznati DJ. Koga vrti pola sveta, a kod nas ga slabo ko zna. Tako da, ali evo, ja mislim da sve poznatiji i jedan fenomenalnih producenata ima brda izdanja na skoro svim svetskim labelima i ovako, prilično je lep momak, kao što se može vidjeti. Tako da, čekaj, evo ga, mislim da je dolazi. Šta radiš, Ančo, šta radiš u pričama? Šta radiš u ovim tamnim vremenima? Praviš trake, štancaš, 200 traka dnevno, koliko radiš? 2 trake dnevno, brate, minimum. Minimum 2 trake dnevno, znam. Minimum 2 trake dnevno. Ranče inače ima foru da pravi bukvalno po 2 trake dnevno, znači taj može sve živo da radi. Nema pojma, pravim trake za mene, pravim trake za druge, ustanem u 7, do 3 ujutro. Evo vidiš, ljudi te znaju iz Tuzle, pozdrav sve za ljudi iz Tuzle, tamo nam je uvek sjajno i lepo se provodimo. I Ranče je bio, da, Ranče, ti si bio u Tuzli skoro, tako? Koliko ima? Imam 2 meseca, 3, 4, nemam pojma, tako nešto je bilo. Preko zime. Smanjiš volume. Pre ovog sranja. Pre ovog sranja, da. Rančo, ajde isto pitanja, kratka, pošto sam pitao ovog ludaka, eto, dok Pa nemoj toliko ozbiljno pitanja, brate. Ja nisam tvoj Fischer, brate. Je to nešto kod tebe pišti, jeli? Ne, kod mene ništa ne pišti, brate. Kod mene je mrtva tišina. Ovo kumu pišti glavu, verovatno. Ja mislim, ne, stvari, znaš šta radiš? Stavi slušalica ako imaš, mislim da ti ja odzvanjam u telefonu. Čekaj. Vidiš kako sam, brate, ja slušalicu na svaki korak, brate. Naravno. Evo, sve ti Rančo da... Pa ne znam, ajde pričaj nešto. Čuješ? Skoro. Ajde, reci nešto. Bolje. Brate, znači, bukvalno mi se priviđa, koliko me glava boli. Šku materiju. Joj, ne, evo. Stvarno stoji ili se meni čini? Nema nikog, brate. Pa brat, izgleda jeste jeboti. Ljude koji ne znaju, ovo je Edge. Ovo je naš vrlo poznati fotograf i multimedijana ličnost i sve živo, influencer, može brate bude šta hoćeš. Znači vidi ga, molim te. Ja ne znam kako se on iskreno pojavio sad uopšte, ali evo došao je malo i on da upadne live. Šta radiš, Edgar, si živ? Evo, pričaj malo sa Rančom dok ja uzmem. Ti li si? Gde si, brate? Gde si, srce? Šta radiš? Ništa, brate, evo zanimam se sa ćelarim. Evo, da ti dajem mačku. Dvojica nas je. Da!
Evo, može kako se zove, pitanje za obojicu, svaki se Edžora već tu. Puno ljudi postavlja pitanje šta će se desiti sa clubbing scenom. Ajde ti ovako, neko sa strane ko gleda uopšte iz clubbing scenu, šta misliš kada će ovo da se vrati sve na mesto? Pitao sam to Filipa, evo sad pitam i tebe. Jako nezahvalno. Ja kontam da jeste i da nije toliko veliko sranje što se tiče virusa zaraze, da niko ne želi, što se kaže, da popije metak u koleno, a da se desi neka zaraza na nekoj žurci, festivalu ili slično. I onda, da svi vide da imaš gramofone, pa kao cool si. Tako da, dosta ljudi idu pažljivo s tim, znaš, ako se ne desi ništa vrh, ali ako se desi, to će da ukanali clubbing za naredne 3 godine, znaš, bolje da se bude nego da se rizikuje bez ikakvog povoda. Ali mislim, ja bih volao odmah da se desi i C-Star, i Exit, i Lawfest, i sve živo. Evo sad, Fresh Wave objavio, To sam baš rekao. Artbat i Papa Sven dolaze, ali koliko je sad to dobar potez, koliko je loš, oni moraju da se rekviraju, a kontam, oni su njih bukirali ranije i kao idu na smišter. Avgust je nekako, deluje kao Avgust je daleko, a u stvari Avgust, znaš, blizu je sad. Najviše u kanalu ja mislim da je C-Star koji je, treba sad da bude uskoro, a i oni su objavili da, kao, stay tuned, ne znamo da li ćemo, ne znamo da li nećemo, ali ako se nešto bude desilo, kontam da svi ljudi kao, 30 godina pre Hrista, posle Hrista, kao 5 dana pre Exita, posle Exita. Exit je kao neka referenca, koji god voleli sve festivale u regionu, Exit je neka referenca, znaš, ne daj Bože sad da objave, neće ga biti, znači ljudi će svi da odlepe, znaš, kao, svi nekako živimo u želji da će sve da se popravi, da će sve biti kako treba i da ćemo svi da odemo na Exit, i kao sve super. Ali uprko svemu tome što mi sad kao raspravljamo o svemu ovome, najbitnija je ljudska bezbednost. Tebi su sve otkazane ono što si imao da radiš, što si imao da slikaš, što niko ti više javio neko da neće šariti, da neće slikati Exit, da neće slikati... Pa, kad je tek krenulo ovo prvih mesec dana, meni su neki ljudi još krenuli da me bukiraju i dalje za sliku. Ali tipa ja sam trebao da fotkam sad prošli vikend ne sandbombing, nego kako se zove, snowbombing festival na Alpima i da vozim board i da slikam Ronnie Sajza i Gallaghera i sve žive, ali ništa od toga i šta sad, Edžora inače sliku, izvinite što prekidam, Edžora inače sliku sve moguće svetske DJ-e, bukvalno, bio je čak i personalni slikač Dax DJ-a. A i njega sam slikao. A i mene, da, inače moj fotograf od 2015. Pazi, ja se jedem, evo da najavim neku malu ekskluzivu, fotkao sam Dax DJ-u žurku, znači ilegalna žurka u Parizu, gde ljudi najave žurku preko, ne znam, Instagrama, u inbox, SMS-ovi ili kako već. I 10.000 ljudi je bilo u hangaru. Taj hangar je odaljen 45 minuta peške od najbliže metro stanice. Pa znam, 60 km od centra Pariza. On je vrteo od 6 do 9, ja sam fotkao tu žurku, bilo je 10 soma ljudi. Znači žurka, ne možete zamisliti kakve. I sve slike sam ja sredio, poslao, sve super, ali kao, sad čekaj, sad će izdavačka kuće da objavi, sad čekaj ovo, malo mi je sve to na holdu, imam i after movie i sve. On voli čovjek više sirovo, onako da se sve snima iz jednog take-a. I to je okačio taj video, to ste verovatno vidjeli. Ali fotke i moj neki zmontirani video, čekam još uvijek, dobio sam sve žive apruvale. Ali kao čekaj samo mi da okačimo ovde i to se sad kao prolongira i čim dobijem kao može sad, onda ću da kačem sve živo i kad imam to, Hospitality u Londonu što sam fotko nisam kačio, isto silni neke provoli su bili, Tokyo World u Bristolu, imam Outlook, imam jedno 6 festivala koje nisam još okačio, pa tako da ću da se tešim tim fotkama koje ću da kačem. Znači, bukvalno ide po slika sve žive moguće festivale, ko ne zna za njega, ja mislim da rekao da ne zna za njega, svi znate njegov Instagram, Marko. Tako da ja će krenuo da se... Kako radi? Kad to niste uradio? Ja, ministar ima kaže pitanje, da li mislite da je broj pravog sanja bi više nego preteran? Jeste. Svaki vikend, svaki veliki, znači konstantno veliki revovi, konstantno veliki žurke. Definitivno, ako se to proredri malo, bilo bi super. Rančo, šta ti misliš o sve ovo? Krči, brate, ništa te čuo. Kažem, šta misliš na pitanje od ministra?
Šta misliš na pitanje što je postavio Ray? Čekaj, on ne... Naravno, brate, previše žurke. Ranča je otišao. Ranč gleda, nije mu jasno. Može to filter, to što sam... Moguće da filter, jeste. Nema veze, ništa. To je to za danas, nećemo još dugo da davimo. Evo, samo Edžora se javio, je već i sat vremena. Hvala vam puno svima što ste bili. Šaljite predloge za ime emisije. Znači, to nam jako treba. Bilo meni u inbox ili bilo Edžori, tako da pozdravljamo svi zajedno. Dora, ja, ministar, Ranča koji, eto, vidite kako se vrti, on je otišao. Tako. Ljubim vas ljudi, hvala vam puno. Ćao, bye.